Svi pričaju o tome da svako ko bude javno odobravao, negirao postojanje ili značajno umanjivao težinu genocida, rizikuje kaznu zatvora od 6 meseci do 5 godina. To piše u predlogu izmena i dopuna Krivičnog zakonika koji je usvojila Vlada Republike Srbije. Hoće li predlog iz Nemanjine 11 dobiti podršku većine poslanika u Republičkom parlamentu? Ko podržava tu odredbu, a za koga je ona neprihvatljiva? Pitamo ovoga jutra Natašu Kandić. Ona je osnivač Fonda za humanitarno pravo i Miloša Jovanovića. On je potpredsjednik Demokratske stranke Srbije. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Ministarka pravde izjavila je juče da je predlogom predviđeno kažnjavanje, negiranje genocida. Pročitat ću ceo ovaj deo i ratnih zločina. Ukoliko su ta krivična dela utvrđena pravosnažnom presudom suda u Srbiji ili Međunarodnog krivičnog suda u Hagu. Srbija ispunjava, kako kaže, obaveze prema evropskim dokumentima. Na pitanje da prokomentariše podatak da je Međunarodni krivični sud doneo samo jednu takvu odluku, ministarka je rekla da to ne znači da ih neće biti i u budućnosti. Kako vi komentarišete? Pa mislim da je izjava ministarke potpuno jasna, da je ovo pokušaj da se ovom izmenom pokreto celo pitanje, koje je u stvari glavno pitanje kada je u pitanju pregovori koji se tiču vladavine prava, a to je priznavanje međunarodnih presuda. Presuda koje su izrečene pred Haškim tribunalom, pred Međunarodnim sudom pravde i naravno pred Međunarodnim stalnim krivičnim sudom. Ona ovde vrlo jasno kaže na što se to odnosi, da se to odnosi samo na presude, mislim, kad govorimo o međunarodnim sudovima, da se to odnosi samo na Međunarodni sud pravde, Međunarodni stalni krivični sud, Međunarodni krivični sud, pa u Hagu, svi su u Hagu, tačno, i da tu nema nikakve dileme, to se ne odnosi na presude Međunarodnog krivičnog tribunala za bivšu Jugoslaviju, niti je ovim izmenama obuhvaćena i presude Međunarodnog suda pravde takođe u Hagu. Na taj način se pokušava ovom izmenom da vlada pokaže navodno svoju privrženost vladavini prava i eto priznavaće presude Međunarodnog suda. Međutim, te presude stalnog krivičnog suda, odnosno Međunarodnog krivičnog tribunala, nisu, da kažem, najbitnije za ono što je naš glavni problem u ovim pregovorima i godinama. To je priznavanje presuda pred Haškim tribunalom, presuda koja se tiču genocida, zločina protiv čovečnosti i povreda međunarodnog humanitarnog prava. Miloša, šta je za Demokratsku stranku Srbije neprihvatljivo u ovom predlogu zakona, odnosno ovom članu 387? Sve je neprihvatljivo. Ajde, pokušat ću vrlo kratko da kažem. Prvo, ako taj predlog dopune izmene zakona prođe, budi se neki način verbalni delikt. To je ozbiljno ugrožavanje slobode mišljenja i slobode izražavanja. Evo ja kao pravnik, kao neko ko radi na fakultetu, neću biti više u stanju da se kritički odnosim prema određenim presudama, zato što to može da bude, mogu da budem krivično gonjen. Ako neku presudu međunarodnog suda... Pa možete, samo ćete završiti u zatvoru. Pa da, mislim, divno za slobodu govora, slobodu mišljenja, mislim da nema ništa lepše. To je otprilike neka totalitarna logika koja očigledno počinje da se i ovde u našoj zemlji usvaja. Dakle, apsolutno je prihvatljivo pod jedan. Pod dva, u ovom našem kontekstu, i gospođa Kandić je malo pre to rekla, u kontekstu, dakle, u državi gde se Srbima nameće neke vrste nepostojeće krivice, je to vrlo opasno. Sutra, recimo, ja koji sam isto pisao mnogo o zločinu u Srebrenici i koji smatram vrlo argumentovno da tamo nije počinjen zločin genocida, ću možda moći da imam isti problem. Dakle, ako se ovo usvoji, mi ćemo biti korak bliže nekoj vrste zaista zatvaranja bilo kakve rasprave. Inače, smatram da istorijski istine, istorijske rasprave ne smije da budu predmet Krivičnog zakonika, još manje sudova. Dakle, evo ja kao pravnik, kao stručnjak i kao potpredsjednik Demokratske stranke Srbije mi zaista smatram da to neprihvatljivo. I da vam kažem nešto, to nije praksa u svetu. U Sjedinjenim Američkim Državama vi možete da kažete šta god želite, možete da kažete čak i neke vrlo skandalozne stvari, da je Hitler sjajan čovek, da su njegove ideje bile perfektne, nećete krivično odgovarati za to. U većini zemalja Evropske unije takođe, možete ne u većini, ali u dobrom delu, u Velikoj Britaniji, ajde recimo, ne sad ne izazvali, u Švedskoj i Finskoj, takođe postoji potpuna i puna sloboda govora i mišljenja. Dakle, Nela Kuburović malo kuburi sa činjenicama kada kaže da mi ispunjavamo naše evropske obaveze. Nije to baš sasvim tačno i ona govori, sad nije ona bila precizna, možda čak i ne zna detalje. Radi se o onoj odluci ministarskog saveta iz 2008. godine koja nije primenjena u svim državama članicama Evropske unije. Dakle, sve države članice Evropske unije dan danas imaju zakonodavstva koje su vrlo šarolika po tom pitanju. Neko uopšte ne inkriminiše, odnosno
ne svodi pod krivični zakonik ideju da negiranja bilo kog genocida, bilo koji dobro, ali kada ste jednu drugu ste pomenuli temu Srebrenice, veći deo srpske javnosti, vi ste toga potpuno svesni, smatra da u Srebrenici nije počinjen genocid. Da li ćemo sada svi morati da priznamo međunarodne krivične presude, odnosno da taj član 387 predloga zakona koji se odnosi na odobravanje, negiranje i umanjivanje genocida, da li on po vašem mišljenju dovoljno jasan? Da li sve dovoljno precizno? Pa mislim, ovaj izmene, predlog ove izmene je potpuno onako beznačajna. Ja ne vidim ni znači što postoji neki problem u Demokratskoj stranci Srbije, pa ipak je vaš neki osnivač Vojislav Koštunica koji je u njegovo vreme, vi se sećate, upravo zbog genocida, zbog zločina protiv čovečnosti, 16 generala i visokih predstavnika civilne vlasti ratnih vlasti Srbije i Jugoslavije. Ali to nema nikakve veze s ovom. To ima i takako kakve veze. Znači, nije vaša izvorna stranka nešto to što vi danas ovde govorite, nego je nešto drugo. Znači, postoje neke činjenice koje govori nešto drugo. Ali uz dužno poštovanje, mi nikada ne bismo prihvatili da se inkriminiše negiranje genocida. Vaš osnivač nikada nikome ne bi upao u reč. Pa prema tome, ajde malo mislite. Naš osnivač vrlo nikada ne bi sedeo ovde svakim gostima, ali to je druga priča. Tačno, on je bio pristojna osoba. Ne, on je svakako bio pristojna osoba. Pa, naravno, tome, to niko ne spori. Slažete, ja sam vrlo pristojna osoba. On nikada ne bi odbio da bilo s kim sedi. Vrlo su ozbiljne teme i Demokratska stranka Srbije zaista nikada ne bi prihvitala da se inkriminiše. Pustite, sloboda govora. Mi ovde pričamo o fundamentalnim stvarima. Ja kao političar i kao naučnik ne mogu da dozvolim. Ne možemo da dozvolimo. Ja sam ozbiljan naučnik. Ja imam vrlo ozbiljne članke. Baš o Srebrenici, recimo. Baš o Srebrenici i o zločinu koji je tamo počinjen. Koji jeste zločin, ali nije zločin genocid. Da li je neki vaš rad prihvaćen? Da li je vaš neki rad imao nekog uticaja na razvojnu vinu međunarodnog humanitarnog prava? Jeste, moj rad se čak citiraju u Cambridgeu otvorene enciklopediji. Teodor Hristakis citiraju moj rad. S koje ste vi stranke? Ja sam iz Demokratske stranke Srbije, kao što vrlo dobro znate, a uputit ću vas, nije nikakav problem, uputit ću vas, imam spisak radova, jako dobrih radova, međunarodnog prava. Da ste se tako ponašali u vreme Vojislava Koštunice, svi su se morali pristojno ponašati, a ovo vaše nevaspitano ponašanje, upadanje u reč, ne dozvoljava da se bavimo onim što je bitno za vladavinu prava. Da ovaj ne prođe. Evo, ja ću evo prestajte. Ne, nemojte, molim vas, nemojte, samo nastavite tamo. Pa, ne, ovo nepristojno, ja sam rekla i vašim voditeljima da sa nepristojnim ljudima neću ja sedim. On je vrlo nepristojna osoba, ako će da upada u reč, ja ću da ustanem, da odem, pa vi možete slobodno da pričate. Što se nas... Ja vas molim, ali nemojte prozivati dakle moju stranku na taj način, moram da vam odgovorim. Nikakav problem, možemo se držimo teme. Ja govorim vrlo pristojno, ali vi govorite nepristojno i pokazujete nevaspitanje. Ne, to je vaš subjektivni sud, kao vaš subjektivni sud o Srebrenici, kao subjektivni sud o istoriji srpskog naroda. Na Vojislava Koštunica, koji je bio vrlo pristojna osoba, bez obzira što se nismo slagali u mnogim stvarima, ali jedan gospodin, pristojna osoba, a vi ste ovdje jedno nevaspitano stvorenje. Ne možete tako da govorite uz dužno poštovanje, zaista. Ako upadne u reč, ja ću ustati i otići, on neka priča i onako... Ja ne mogu da vas prečem u tome, ja ne želim da se to dogodi, ali ne mogu da vas prečem. Ne možete da govorite neke stvari koje nisu tačne. Evo, još jednu rečenicu. Ovo je, što se novinarstva tiče, ovo je takozvani izražaj kada imate jednu i drugu stranu koji iznose svoje mišljenje. Ne, čekajte, stanite. Vi ste počeli sa Demokratskom strankom Srbije, bivšom i sadašnjom, to prosto nije korektno. Ja nisam pominjao vaš fond za kako se već zove. Možete nastaviti dalje. Ja mislim da je priznavanje presuda Međunarodnog krivičnog tribunala ono što je bitno za Srbiju, reforme, pridruživanje Evropskoj zajednici, poštovanje evropskih vrednosti, onih značajnih normi međunarodnog humanitarnog prava koji određuju da li je neka država, neko društvo postala demokratska država ili nije. Ovo je, da kažem, značajno zato što će pokazati da li Srbija stvarno ide u tom pravcu ili ne. Ovaj predlog vlade je jedan, da kažem, onako pokušaj da se na ovaj način pokaže ta spremnost države da priznaje međunarodne presude krivičnih tribunala. Ono što mi se čini da nema razloga, ova izmena će proći kroz parlament, ne vidim ni jedan razlog da ne prođe. Vi mislite da ne prođe? Neće se uopšte... Uopšte nisam siguran, to se radilo o krivomici po hitnom postupku, ali samo nešto da kažem. Jedno je priznavanje
presuda međunarodnih tribunala, kojim god da pričamo, mnogo je konfuzije. Drugo je inkriminisati, dakle, reći da bilo ko dovede u pitanje validnost presude, koherentnost presude, argumentacija presude, može da završi u zatvoru. To su dve različite stvari. Mi ovde govorimo upravo o drugoj stvari. Mi ne želimo da se ta stvar inkriminiše. Ne mogu ja da snosim odgovornost za svoj naučni stav. Ja kada kažem da u Srebrenici nije počinjen genocid, a nije počinjen genocid, bez obzira što je Međunarodni sud pravde to rekao... A što vam znači to kad kažete? Ja kažem da u Srebrenici nije počinjen genocid, a nije počinjen genocid. Šta to objektivno znači? Nije. To je bila politička presuda. Pa da objektivno kažem, pa nije politička sudija. Presuda. Pa sudija sudija je rekao, sudija je iznala svoj stav. Sudija politički stav su iznali. Međunarodni sud pravde iznao politički stav. Sudovi ne izriču međunarodni stav. Često. Sudovi ne izriču gospodin politički Kandić, stav. Međunarodni sudovi često valjde, izriču političke stavove, baš zato što međunarodni sudovi su pod uticajem međunarodne politike. Možda, ja čitam mnogo više od vas, verujte mi. Verovatno mnogo više od vas. I te presude sam pročitao od A do Š. Tokom postupka i presude sporne, koje se zasnivaju na čvrstim dokazima. Postoje dvoje, troje ljudi kao što je vi. To je neki Stefan Karganović iz Republike Srpske. Ne, postoji 90% Srba kao što sam ja. I postoji još nekoliko ljudi koji se tako deklarišu kao naučnici kao vi i govore to isto. Ali to je za ozbiljan svet, naučnike, pravne eksperte, potpuno neprihvatljivo u smislu pristojnosti. To je potpuno druga stvar. Gledajte, vi imate prosto po profesionalnom dužnosti, da ćemo još jednom pokazati da i kao država i kao društvo nismo spremni da prihvatimo nešto što bi poboljšalo. Ali mi stalno pominjemo termin da je potrebno da se pomerimo sa tim, da je potrebno da se pomerimo sa tim šta je prošlo. Apsolutno je to tema. Apsolutno je to tema. Sa drugačijom izmenom koja bi se odnosila na presude krivičnih sudova međunarodnog nivoa, uključujući i Međunarodni sud pravde, ovom bi se prihvatanjem takve jedne izmene upristojila država, upristojila društvo. Imali bismo jednu situaciju kada ne bismo imali grupe huligana koji bi vikali nešto i govorili javno nešto što čega se stidi svaka pristojna osoba. Vidite, postoji politička agenda iza toga stoji. Dakle, postoji politička agenda da se srpskom narodu nametne krivica koja ne postoji. Ovo imam pitanje za sve vas i za građane. A zašto to u Sjedinjenim Američkim Državama ne postoji? Zašto ništa slično u Velikoj Britaniji ne postoji? Zašto ništa slično u Finskoj ili Švedskoj ne postoji? Da li vi priznajete presude Haškog tribunala koje se tiču genocida? Ja mogu da konstatujem da su one donete, ali ne može niko da mi oduzme za pravo da ja kritikujem te presude. Pa ne mogu. Ako se ovo donese, neću moći. Neću moći sutra da to govorim. Nije tačno. Nije tačno da mogu da govorim šta hoću. Treba da poštuje presude međunarodnih krivičnih tribunala. Ona ih poštuje po definiciji. Nije to sporno. Ali to ne znači da ja moram da završim u zatvoru ako kritikujem navedene presude. To je velika razlika. Ja znam da vi niste pravnik. Kako mi ne oduzima? Ja malo više možda znam o presudama Haškog tribunala. Verujte mi, to se vidi. I međunarodno humanitarnom pravu. Niti mi je posao da znate, nego mi je posao da propagirate određene ideje. Kako možete da kažete da mi niko neće oduzeti to pravo kada ovdje vrlo jasno piše? Niko neće oduzeti to pravo. Vrlo jasno piše ko negira ili značajno umanjuje težinu genocida će krivično odgovarati. To je sad uvreda. To je zaista uvreda. To je sramota. To je nevaspitanje. To je ozbiljno nevaspitanje. Ja razumijem zašto vi to radite. Ja razumijem zašto vi to radite. To vam je posao već 10 godina unazad i više da radite. I to nije sporno. Ali nemojte onda da se krijete iza nekakvog poštenja i objektivnosti. Ovo je neprihvatljivo. Ovo je neprihvatljivo još jedno. Znači, ovo je korak bliže tome da Srbija prihvati krivicu koja je nepostojeća. Toga se vi plašite. Ne plašim se toga uopšte. To je raspirivanje. Na navodnim naučnim sastancima vi o tome govorite kao nečemu onako. Problem sa vama je dužno poštovanje što vi jako malo znate. Ovo čemu govorite je raspirivanje verskih nacionalnih mržnja. Ovo čemu ja govorim je sasvim druga stvar. To nije tačno. Ovo čemu govorim je ja sloboda govora i mišljenja. Vi ste se svrstali gde se nalazite i ovo je potpuni promašaj. Čekajte, to je jedini argument. Mislim da će ova izmena biti usvojena. Biće možda evo tako neki pojedinci iz ove demokratske stranke Srbije. Pa nisu ovo pojedinci, ovo je većina građana i većina normalnih ljudi, gospođo Kandić. Apsolutno ne dodiruje ono što je bitno, bolno, teško ovdje. Šta je bolno? Naš utisak je iz novinarskog ugla da se nešto sada tu malo onako, po znacima navoda, čudno dogodilo. Vi koji ste od uvek kritikovali vlast, očekivali smo da to radite i ovoga puta, vi ih potpuno otvoreno podržavate. Sada to nismo navikli od vas. Što se vaše stranke tiče, dakle,
nemojte da pripisujete. Ne. Samo kao konstatacija. Odgovorit ćete. Mislilo se, odnosno, utisak je bio da se odnosi na međunarodne krivične tribunale. Doći ćemo i do toga, nažalost. Međutim, ona je, kao što ste vi ste danas emisiju, počeli sa objašnjenjem ministarke. Ona je onda objasnila sve, tako da ime... Bilo je jasno da ona ne misli na sve krivične tribunale, nego se na ovom izmjenom vlada zapravo fokusira na jedan jedini stalni krivični sud koji nema nikakve veze sa zločinima koji su se dogodili ovde, niti sa presudom. A vama je bitno da se Srebrenica zaključi i da ne može da se negira zločin u Srebrenici. Pa nije, ali vidite da otkrivate se. Mogu da vas pitam nešto? Čini se da u vreme vladavine Vojislava Koštunice je najviše ljudi izručeno Haškom tribunalu. Zato što međunarodno pa je nekako bilo logično sada da DSS upravo, ako je to politika kontinuiteta, upravo podrži upravo ovakav zakon koji se odnosi na... To nisu iste stvari. Znači, jedno je poštovanje međunarodnih obaveza, drugo je sebi vezivati jezik, misao, govor i reći svako ko dovede u pitanje validnost, argumentaciju neke presude može da završi u zatvoru. A to nije tačno. Ono što meni je jasno... Piše crno na belo, nemojte sad da me terete da vam čitam predlog zakona o izmenama i dopunama zakona član 40. Da pokažem našim gledocima. I apsolutno je to vaša ideja odavno. Evo, dajte molim vas kameru. Dajte manjine koja misli poput vas. Ja sam vrlo miran. Vi ste o tome odavno govorili kako bi trebalo inkriminisati bilo kakvu negaciju Srebrenice kao genocida. Nema govora o što govori, oni će ostati tamo usamljeni. Ova izmena koja je potpuno... Jel ovo prolaze sigurno? Kao neku relevantnu novinu u krivičnom zakonu Srbije. Apsolutno postavit će se pitanje poštovanja međunarodnih presuda i postavit će se pitanje, niko neće smatrati da priznavanje haških presuda i izmena krivičnog zakona koja bi išla u tom smislu, da to ograničava slobodu i davu na kritiku. Kako ćete se vi izboriti sada da ovo ne prođe? Mi se borimo politički, naravno imamo amandman koji Demokratska stranka Srbije tražila brisanje ove izmene i dopune zakona, dakle člana 40. Ceo član da se izmiša? Naravno, nema razloga da se to menja. Dakle, ovaj član koji se onaj stav, zapravo koji se želi dodati u krivični zakoni. Ono što meni je jasno, ovdje dotična gospođa je pričala, ne znam, o nevaspitanju i tako dalje. Meni je jasno što se već posljednjih 16 godina ljudi koji suštinski ne predstavljaju nikoga pozivaju u medije. Ja stvarno nikad nisam znao što se ljudi poput vas pozivaju, koga vi predstavljate, za koga radite. Znate, ja sam iz političke stranke, organizacije, ali niste ni stručnjak. Šta ste vi? Mislim, koga vi predstavljate? Ja znam koga ja predstavljam. Malo ili puno ljudi, to je drugo pitanje. A šta ste vi? A ko ste vi? Ne predstavljam. Šta je vaš legitimite da dođete u medije? Koja predstavlja koga? Koja predstavlja koga? Građanski sektor, ne. Organizacije civilnog društva predstavljaju određene ciljeve, zadatke, imaju viziju. Imaju viziju što treba da urade, ali nikako nemaju nikakve veze sa političkim partijama. Spoljna politika velikih sila. Pa nemaju, a ono što mene čudi, zašto vi idete po medijima, zašto vas mediji zovu? To je apsolutno čudno. Pazite, u Francuskoj nikada nisam vidio ljudi iz civilnog sektora, osim kad se priča o klimi. Kada se priča o nekim vrlo konkretnim stvarima, dolaze da priča o politici. To je samo uzus u Srbiji od 2000. godine da ljudi koji ne predstavljaju nikoga uz dužno poštovanje i ništa uz dužno poštovanje, idu po medijima, daje im se veliki prostor da priča o stvarima o kojima, nažalost, jako malo znaju. Vi ste pokazali danas da do svih stvarima pa mnogo veći od vas. Verujte, poslaću vam mail, poslaću vam linkove sa svim svojim člancima. To su ozbiljni članci. Neki su citirani u inostranstvu. Neki su citirani u inostranstvu. Vrlo temeljni i vrlo argumentovani. Nema nikakve razlike između vas i radikala koji sprečavaju predstavnike Evropske zajednice da podnesu izveštaj da objasne. Pa nije tačno, ali ovo ne važi ni za zemlje članice Evropske unije. Gospođo Kandić, Švedska nije promenila krivični zakonik. Finska nije promenila krivični zakonik. Velika Britanija također. Neće, ja sam vrlo zdrav, prav, vrlo ovo što govorim. Ali volio bi argumentovano da pričamo. Kada im ja kažem da u zemljama članicama Evropske unije ovo ne važi. Koji je vaš odgovor? Argumentovano da govorite, zato što imate tu strast onih koji zagovaraju i izgovaraju razne parole kao što je Nož srca Srebrenica. Evo, dajte mi samo dva minuta, može, Srđane? Dva minuta, molim vas. Minut. Jedno pitanje. Određen broj zemalja članica Evropske unije ništa od ovoga nije uradio. Kako komentarišite to? To nije tačno što govorite. Donete su u većini zemalja Evropske zajednice. Samo o holokaustu. Samo o holokaustu. Čak je i genocid nad Jermenima je povučen. Vi ste čak i gori nego radikali. Nisam, ja sam bolji, a naročito sam bolji od vas. Pa da, ali ja nisam radikal, razumete? Pa
ali vama sam rekla da ste vi gori od radikala, a vi meni kažete... To je potpuno van temi, potpuno besmisleno sam raspravo. Čekajte, jeste priznato, jesu priznali ostale države ili nisu? Nisu sve. Nisu sve. Molim? Da li su priznale ovo i druge države? Članice Evropske unije nisu sve. Ne. Da, priznale međunarodne haške presude. Članice Evropske zajednice... Iz ovoga proizilazi da jesu. Nisu. Imamo, evo, i Hrvatska je čak članica Evropske zajednice. Da li su sve članice Evropske uskladile krivične zakone? U Hrvatskoj se ne može čuti uopšte govor neki kojima se umanjuje ovaj genocid i kaže se, pa nije to bio genocid, to je bio ovaj zločin protiv čovečnosti ili to je bilo nešto drugo. Evo vam kontraprimer. Tako da uopšte... U Hrvatskoj možete da kažete da genocid nad Jermenima nije postojao. To možete kažete u Velikoj Britaniji, u Finskoj i Švedskoj. Ali u Turskoj naravno ne možete, a Turska i nije... Pa ne pričamo o Turskoj, pričamo o Francuskoj. Turska i nije članica Evropske zajednice, pa pomenimo. I u većini zemalja možete recimo da negirate. Dakle, nije tačno da su uskladile krivične zakone. Vam je samo bitno jedna stvar, da se Srebrenica okarakteriše kao genocid i da niko ne može to da osporava. Da pokažu da ova država jeste, ima cilj taj... Totalitarna. Vladavinu prava i da će sve da učini da se ta vladavina prava koja je narušena. A kako dajte je narušena? Upravo time što su kraj, počnjeni... I sad ćemo napravimo vladavinu prava tako što ćemo da oduzmemo slobodu govora i mišljenja. Pa to je apsolutno vladavina besmislica. Prava se prvo uspostavlja kažnjavanjem onih represijom, koji ne misle kao vi. Počinili. Represijom ljudi koji ne misle kao vi. Pa to je misli vaš predsjednik. Represijom ljudi koji ne misle da je Srebrenica genocid. Pa Srebrenica nije genocid, ja se izvinjavam. Postoji osnova sumnje da su počinili genocid, ratne zločine, zločine protiv čovečnosti, da budu predati međunarodnom krivičnom tribunalu. To je naša međunarodna pravna obaveza i to nema veze s ovim o čemu mi govorimo danas. Kao što je naša međunarodna obaveza da ne dozvolimo klimu u društvu u kojem će biti... Opet zamena teza. Ja ne vičem nožica Srebrenica. Nožica Srebrenica. U kojem će ljudi govoriti kao vi, znači naš... Gospođo Kandić, to se krivično danas je... ...odnosno najveće vrednosti da upristojimo političke partije, da upristojimo javni govor, da upristojimo javnu komunikaciju, a da pritom poštojemo ono što su utvrdile međunarodne krivične institucije, kao što su ova dva krivična tribunala. Isto tako je ono što je bitno čemu teži ova država, a vaš predsjednik dao je doprinu. Pustite više mog predsjednika, bivši predsjednik, nije to pravno. Ja ga cenim mnogo više nego vi, verujte mi na reč. Važna osoba i cenim ga mnogo više nego vi. Imam sigurno mnogo bolje odnose s njim nego što vi imate s njim. Upravo uspostavljeno u vladavine pravo u Srbiji time što je predao generale, predaje one najviše predstavnike vlasti. I to nije tema. Samo vam kažem nešto. Među mnogim greškama koje pravite, pravite jednu grešku koju ste sada rekli. Drugim pravcem završila, evo ovako, sa vama, da ste čak i radikali su... Dobro, radikali su bolji, sjajno. Čuli smo vas već, to ste već tri puta rekli u redu. Čuli smo vas i dobro. Već se zna, ali niste... Među velikim brojem grešaka koje ste napravili, napravili ste sad još jednu. Dakle, kažete nožica Srebrenica. Svako ko to kaže danas, može da bude krivično gonjen bez ikakve promene krivičnog zakonika. To je raspirivanje verske nacionalne mreže. Mislim da ne. Na ovaj način... Znači, opet pokazujete vaše neznanje. Naravno da može. Svako ko kaže nož, žica, Srebrenica, može krivično da odgovara. Ovo se ne tiče toga. Niko neće biti pozvan, kažnjen zbog toga što govori noži žice Srebrenice. Ma za to se kažemo i danas. Kada se u ovu izmenu unese presude međunarodnih krivičnih tribunala. Morat ćemo da završimo upravo na ovom mestu. Vama hvala puno što ste bili gosti našeg programa. Očigledno je ovo veoma važna tema koja ima dosta komentara i dosta nesuglasice, pa ćemo nastaviti u svakom slučaju. Ponovo hvala što ste bili gosti našeg. Hvala vam.